čitav svoj radni vek on je proveo radeći kao policajac dok mu je supruga radila u fabrici cementa. Spletom okolnosti odlučili su da kupe kuću na selu. Bave se uzgojom cveća u plastenicima i breskvama. Željko i Vera Ninković, selo Bešenovo, Vojvodina, Srbija. Ja sam rođena 61. godine u Bešenovu. Tamo sam odrasla, školovala se, osnovnu školu završila. U Mitrovici sam završila ekonomsku školu. Živeli smo u Bešenovu do 84. godine, tu sam se udala. I onda smo 84. godine prešli upravo u ovu zgradu i živela sam negde do 2002. 3. godine. U Beočinu, u cementari sam radila u knjigovodstvu 17 godina. 2002. godine sam napustila cementaru i krenula sam u moj privatnom biznisu u poljoprivredu. Vrlo sam zadovoljna sa tim, radim ono što volim i to mi baš onako pričinja veliko zadovoljstvo. U Rumi sam rođen 1958. Pre dva dana mi je bio i rođen, znači 31.3.58. godine u Rumi, a inače odrastao sam u ovom mestu Bešenovom. 1964. sam od 6 godina pošao u prvi razred osnovnu školu, gde sam osmogodišnju završio ovde. Inače, ovde je bila škola Vuk Karadžić, osnovna škola. Posle završene osnovne škole nastavio sam školovanje u Sremskoj Mitrovici, u školi, srednjoj školi Stanko Paunović Veljko, gde sam završio za autolakirera. Pošto nije bio posla posle školovanja, 1977. sam otišao na služenje vojnog roka u Danilograd, gde sam svo vreme tamo i služio u kasarni Milovan Šaranović. Posle odsluženja vojnog roka pojavio se u Novom Sadu konkurs za milicionare onda. To vreme, znači 78. godine sam konkurisao. Posle završenog kursa za milicionare nastavio sam rad u SUP-u Novi Sad, odelenje Podunavlje se zvalo tada, znači OUP Podunavlje, gde sve do 1980. godine, do 18. maja, gde dobijam premeštaj za Beočin, isto odelenje unutrašnjih poslova OUP, tada zvao Beočin, gde sam službovao do 2008. godine. Znači, svo vreme sam tada proveo u Beočinu kao milicionar. Kasnije su nas preimenovali u policajce. U Beočinu mi je bilo jako lepo. Posao koji sam radila bio je dobar, bila sam zadovoljna sa tim. Međutim, 2002. godine, kad je došao Lafarge, bilo je neizvesno da li ostati ili otići. Nije se znalo šta će biti sutra i ja sam jednostavno to presekla. Odlučila sam da odem i da krenem svojim putem nekim. Ja sam dok sam bio u radnom odnosu, imao sam u planu jednog dana da se vratim, tako da sam 1999. godine oformio jedan mali voćnjak, koliko smo imali zemlje. Znači, tu je negde bilo oko 280 stabala bresaka. Sam zasadio zajedno sa suprugom da bi u drugom delu voćnjaka bilo 30 stabala oraha i međuredno sam zasadio 90 stabala kajsije. Znači, dok orah ne bi odrastao, razgranao se, iskoristio sam taj prazan prostor za kajsiju. Tako da sam ja već imao u planu neke posle. Supruga kad je 2002. otišla sticam okolnosti iz Beočinske fabrike cementa, znači u tom socijalnom programu njihovom, kad je došao Lafarge, tada smo 2003. godine, pošto smo kupili tada 58 ari zemljišta, znači to je negdje jedno jutro, zasadili smo 420-30 stabala breskvu.
Tako da sam ja imao u planu da se vratim, jer smatram da je na selu nekako mirniji život i zasićen sam i od te urbane sredine i tog rada sa ljudima, što kaže, i svakojakim. Ja sam svaki dan na pijaci. Svih 7 dana. 2 dana sam u Beočinu, 5 u Mitrovici. Tako da mi urbana sredina uopšte ne nedostaje. Kad dođem kući, ono je moja oaza mira. Mi nismo bogati, ali imamo jednu skromnu kuću gde zaista je oaza mira, onako da čovjek odmori dušu. Posla ima puno, ali ono, radi se sa zadovoljstvom. U 2002. godine sam kupila prvu tacnu petunija. Napravila sam plastenik. U to vreme smatrala sam onako da sam uzela jedan veliki najlon 4x4 kao amater pravi. Zasadila sam tu tacnu petunije, bile su prelepe. Ovo sada što imamo je 6. i 7. plastenik već koji smo menjali kako smo napredovali, kako se razvijao posao, tako smo i mi menjali plastenike. Sad imamo 2 lepa velika plastenika, prava profesionalna. Tako da, zadovoljna sam sa proizvodnjom, proširila sam asortiman, dosta radim sitnog cveća. Sadnice cveća kupujem preko firmi koje se bave uvozom. Zemlju kupujem svu, saksije, znači baš ono odradim maksimalno, profesionalno, koliko god to mogu, kako uslovi dozvoljavaju. Imam firme sa kojima sarađujem u vezi zaštite cveća, prihrane i svega što je nužno u ovom momentu da se uradi. Sad smo stigli do neke cifre od možda 10.000 sitnog rasada i 10.000 krupnijeg rasada. To su muškatle, surfinije, fuksije kao krupniji rasad. A ovaj sitni rasad uglavnom su petunije, impatijens, begonije, salvije i tako. Zadovoljna sam sve u svemu sa celom proizvodnjom, sa plasmanom. Sad je to već osjeti se malo kriza, ali još uvijek može to sasvim solidno da se proda i da se odradi onako kako treba. Kad smo kupili ovu kuću nismo imali nikakve nus prostorije, bila je kuća sama. Kad smo radili cveće, dolazila mi je sestra u pomoć i njena zaova. Uveče smo radili u kući. Sedele nas 3 do ponoći, sadile cveće. Sve sam ostavljala u toj prostoriji, sutradan sam nosila plastenik. I tako je to trajalo 1-2 dana. Posle smo već osposobili, napravili garažu, nešto se još dodatno uradilo u kući. Tako da sad imamo prostor i da radim. Želja mi je da stavimo stolove, kao pravi oni cvećari, da imam stolove, da imam grejanje, da imamo zalivanje. Još uvijek se malo patimo sa tim, ali prioritet mi je bio da iškolujemo decu, da se odrade neke stvari vezane baš za poljoprivredu. Kupili smo traktor, uzeli smo nešto zemlje, zasadili voće. Više smo išli na to ulaganje nego recimo kuću da seđujem. Prioritet su mi bila deca i poljoprivreda. Na pijacu ja idem, suprug ne voli na pijacu, ali mi puno toga pomaže oko pripremanja, oko otvaranja, zatvaranja plastenika, oko zaštite. Nekad zaštitu radim ja, nekad on. Još u septembru mesecu stiže nam rasad karanfila i muškatla, a onda kasnije jedno za drugim ide. Kako odmiče zima, tako se nabavlja i sitni rasad. Naše muškatle ne budu u ovom periodu velike, ali budu bogate, dosta pelcera ima i kad dođe neki period ono da otopli, da može lepo da se zasadi, one se jako lepo i brzo razbokore. Pošto mi uzimamo sve kvalitetnu zemlju, znači klasmanovu i zemlju uzimamo, ona bude uglavnom balirana, znači tvrdo pakovanja su to od 200-250 litara. Znači moje je tada da otvorim te bale, da usitim tu zemlju da bi mogli da punim čaše, odnosno saksije, ove
da za rasad. Supruga, ona uglavnom rasađiva, premda i ako ona nije tu, i ja dosta rasadim. Da li napunim, znači, po stotinak čaša i onda rasadim, pa tako, usitnim zemlju, non stop, znači, zalivanje, u stvari, odmah uradim tretiranje, prihranu, tretiranje od određenim pesticidima, znači, da bi, ne bi rasad pao. Znači, obavezno istretiram tu zemlju. Posla ima, non stop mora biti, mora se biti stalno prisutan, pratiti da li ima nedostatak hraniva, vlage, da nije došlo do, da ne dođe do neke bolesti. Znači, fundicidi, moram da čitam, da pratim, da bi mogao da propratim to svo cveće, šta sme da se primeni, šta ne sme. Jer ima jako dosta tih sredstava koje ne smu ni u cvećarstvu da se primenjuju. Znači, došlo bi jednostavno do ožegotina ili do uništenja samog rasada, a da ne kažem kasnije da dođe do problema. Zalivanje u 90% slučajeva ja radim. Znači, ako ne stignem kasnije uveče, zbog sad ovih temperature, evo, već vidite i sami ovih dana, kolike su temperature, znači ne sme se zalivati, znači idem na kasnije, tako da sam uveo jedan plastenik i uveo i struju, osvetljenje, znači do 10, 11, pola, 12 noću znam da zalivam ili ranije da ustanem. Od 26 sati ima posla plastenika. Da, što kažu, moji zemljoradnici ovde, poljoprivredni proizvođači, malo im je 26 sata, bar da je dan 26 sati. Tako i meni nekad se desi da bi meni odgovaralo 26 sati. Htjela bih dodati još, plastenici su isplativi. Treba raditi bilo od cveće, bilo povrće, što god da se radi, isplativo je. Ima puno posla, ali svaki uložen minut u tom plasteniku višestruko će vam se vratiti. Kogod želi da počne da radi, mi smo počeli sa cvećem. Po dve, tri kulture smo radili, sadili smo povrće. Naši plastenici su bili uvek puni, znači radili smo povrće i u proleće smo onda radili ponovo taj rasad. E sad smo se opredelili samo za cveće, sad smo sa povrćem stali. I ovo je timski rad, znači mora zajedno da se radi. Deca nam dosta dolaze, pomažu kad god nam je potrebno. Uglavnom nas dvoje to sami, ali kad je frka, kad treba da se rasađuje, da se prenosi, tu su nam i deca da uskoče u svakom momentu. Ja živim u Beočinu, to je neki pola sata. Odavde posećujem roditelje što češće mogu, znači pogotovo kad je sezona cveća, kad je sezona voća, onda dolazim svaki slobodan trenutak, ja dođem da pomognem što mogu, što je u moje moći da uradim. U zavisnosti od slobodnog vremena, uglavnom budem vikende provodim ovde, a po potrebi dolazim preko radnih dana pa odavde idem na posao. Kad dođem ovde, što se tiče plastenika, kad je u pitanju plastenik u proleće, pošto se na jesen stavi sto koji služi za grejanje cveća, na proleće kad dođe nove sorte cveća, mi te stolove rasklapamo i onda sklanjamo, naravno, da nam ne smeta da možemo dalje da raširimo cveće. Kad prođe sezona cveća, u suštini i kad je sezona, pomažem pri prodaji cveća. Idemo za Čerević gde tast moj ima objekat koji koristimo povremeno, odnosno u sezoni. Kad prođe sezona cveća, onda se bavimo voćarstvom, odnosno idemo u voćnjak, beremo breskve kad imaju. Pre toga vršim, odnosno pomažem u pripremi samog zemljišta, kad prođe rezidba voća, kupim grane sa ocem. Uglavnom, sve što je moje moći i što mogu, ja pomažem. Pomažem najviše oko pijace,
gde idem u Sremsku Mitrovicu subotom i nedeljom. Onda u toku branja bresaka, preko leta sam isto ovde i to budem po 2-3 meseca, znači negde od juna do septembra. Trenutno sam zaposlen tako da u ovom trenutku još ne razmišljam o tom, ali jednog dana kad odem u penziju, želja bi mi bila da se vratim, da nastavim ovo što su moji roditelji započeli, ako da Bog jednog dana i da proširim i proizvodnju cveća i da nastavim sa voćarstvom da se bavim, da zamenim stare sorte, odnosno stara stabla voća, da zamenim novim i da nastavim u kontinuitetu da radim posao kojim oni trenutno se bave. U 2003. godine smo ja i supruga kupili ovo jutro zemlje, pošto je ona otišla iz Beočinske fabrike cementa u tom socijalnom programu. Tako da smo odlučili da te iste godine, 2003. negde u martu mesecu, zasadimo voćnjak. Pre sadnje smo se konsultovali malo sa instituta, sa ovim voćarima koji su nam i dali predlog koliki je razmak međuredno da bude između stabala, tako da smo zasadili taj voćnjak, negde oko 440 stabala je tada bilo. Ja sam sa ovim voćnjakom jako zadovoljan, pogotovo što je zaštitu i agrotehniku primenjujem po preporuci, tako da u toku godine od 5 tona, znači 5000 kg do 8000 kg znam da uberem sa ovog voćnjaka. Što znam, jer svakodnevnom berbom uzimam prosek gajbice, merim je i koliko sam gajbi nabrao, znači vodim evidenciju svake ubrane brestve koja se plasira na tržište. Inače, ovde nema otkupa u velikim količinama, znači na veliko, već uglavnom je supruga svakodnevno na pijaci, znači iznosi u Sremsku Mitrovici, znači svakodnevno i sredom, subotom je u Beočinu je, gde znači plasira. Probali smo sa nekim trgovinskim lancima da radim, odnosno u trgovinskim ovim preduzećima. Međutim, to ne ide. Jako malo plaćaju. Što sam ja ustanovio, da vam budem iskren, ustanovio sam, poznajem moju ambalažu. Kad mi se vrati ambalaža, ja njima znao sam da prodam po 55 dinara u većim količinama, a oni su prodavali po 120. Pa vi vidite koliko je njihova zarada, koliko je moja ulaganja i sve u ovaj voćnjak, koliko je njihova sam da proda. Znači, i plus tog sam još, ja morao i da im odnesem. Znači, gorivo, a da ne pričamo, ostalo. I tada sam ja supruzi rekao, zato, pa ne moram mi prodavati po 120, prodat ćemo mi po 190 dinara. Bresku nećemo bacati. Ako ima sitnija, ima i siromaka, daj im po 35 dinara. Oni su meni uzimali kvalitetnu bresku koja je bila trojka, četvorka, znači po 120 prodaju, a ja njima dam po 50 dinara, košto su 55 dinara. Ne, tu nisam vidio račun, pa nek jede narod, nek svako ima, nek se prilagodi svom džepu. Zašto da neko zarađuje na meni? Ona sretna vremena kada smo imali po 1000 maraka platu, moja svekrva je komentarisala kako treba da kupimo jutro zemlje. Imamo dobru platu, 1000 maraka ja, 1000 on. Međutim, ja u tom periodu nisam bila zainteresovana za zemljoradnju, uopšte bila sam u nekim drugim vodama. Rekla sam da je meni to dovoljno i u Saksiji zemlje koliko imam. Sad su druga vremena i ja verovatno sam se promenila, videla da je ovde mnogo bolje.
I sad se to radi, ali hoću da kažem da mi u sezoni bar četvrt jutra zemlje kupimo, odnosno uložimo u toj vrednosti koliko je četvrt jutra zemlje. Prva stvar koju radimo kad uđemo u plastenike je da uključimo radio. Poznato je da cveće voli muziku i da mnogo bolje raste, da je mnogo bolje kad u plasteniku muzika. Evo, ovo je naša petunija, pogledajte kako je lepa. Bogata, to nije ona jedan štap, onako jedan cvet, nego je izuzetno bogata. Cveće nam je lepo, pogledajte kako je. Vidite. Nekada smo u plasteniku radili rasad kukuruza. To je bilo ovako malo interesantno, zato što rasad kukuruza u to vreme nije se radio. Šećerac radimo, znači radili smo, stavili u čaše, bio je tako te veličine. Odneli na njivu, zasadili i to je bilo vrlo čudno, jer kažem, nekad se sajao mašinski kukuruz. Mi smo malo drugačije radili i mnoge poslove koje radimo, drugačije ne ono uobičajeno kako se to radi na selu. Mislim da treba u proizvodnji bilo koje kulture biti ili prvi ili posljednji. Najbolju cenu ćete tako postići. Naše breskve su veoma rane sa domaćeg terena. Mi smo prvi u Mitrovici i u Beočinu na pijaci, jer već krajem maja stignu nam breskve. Imamo negde do avgusta meseca. To je onako najbolja cena, najbolji plasman, jer kad prvu robu imate, dobro je. Ili neku kasnu proizvodnju raditi. Pogotovo plastenici su pogodni za povrće, da radite kasniju proizvodnju ili onu ranu, kad može da se postigne neka cena i da vam je isplativo. U sve treba puno ljubavi, puno pažnje. Znači, ne možete da uzmete samo da uradite onako, da je odrađen posao. Taj posao koji radite morate i voleti. Čovjek pre nego što krene da radi, treba da se dogovori sam sa sobom, da promeni sebe, jer ceo svet neće promeniti, mora sebe promeniti, mora da ima neki cilj u životu, da zna šta hoće da postigne sa time. Što se tiče povratka na selo i mladih, smatram da treba mladi da se vrate na selo, jer, nažalost, takva nam je situacija da ko ima nekog na selu, taj će moći da se prehrani. Ja lično zalažem se za to da mladi se vrate na selo, jer selo je ipak zdravija sredina. Što se tiče gradova, gradovi su nekako prenaseljeni i život čoveka u gradu se svede na samo ustane, otprilike ustane na krevet, s kreveta u krevet i to je to. Dok na selu čovjek može i da uživa na svežem vazduhu, može da se bavi mnogo drugim poslovima i da se odmori najviše psihički od gradske vreve. Mislim da postoji perspektiva za mlade ljude ukoliko već ne mogu da nađu posao za koji se ili školovali ili koji traže, trebali bi da probaju u svakom slučaju sa poljoprivredom. Ja, eto, na primjer, imam jednog kolegu s kojim radim i njemu sam predlagao, pošto je on podstanar, ima dva mala deteta, da mu je pametnije da ode na selo. I zbog njih, i zbog sebe. Prvo što je podstanar, vlada Vojvodine davala je te subvencije i pitao me jednog momenta da li šta da uradi, ja sam mu rekao da mu bilo pametnije. Prvo što uštedeće što se tiče hrane, jer selo kao selo samo po sebi daje hranu, ima zemlja, ima oko kuće bašta koja može da se iskoristi, tako da što čovjek sam uzgaji za sebe ne mora da plati drugima.